86-72. Sa nama su Milan Burović i Vladimir Matić. Vladimir, da se vrlo novom večer. Dobro večer. Vezano za utakmicu, jednostavno, mislim da smo pokazali karakter u odnosu na neke utakmice iz prvog dela sa ekipama iz Jadranske lige. Držali smo se skoro 36 minuta, 37, ali jednostavno kvalitet Partizana je taj da su stigli tu prednost i eto svaka čast sa 90 trojke. Želim im svu sreću, također čestitao i mojim saigračima na feju korektnu bolje, a to je to. Hvala vam, mi da li ima pitanje za Kašar? Riječ, hvala Kašar. Hvala ti. Dobro večer, čestim ekipu Partizana na pobedi. Video se umor kod mojih igrača i mislim da smo odigrali jednu dobru utakmicu. Ja mogu da prekidem malo, ako se oni tamo deru i smeju se, ne moraju ovde u ovoj sali neće da se smeju. Molim vas, znači, obratite pažnju, znači ovde ima koji se smeju. Izvinite, ja sam prelešla. Samo ozbiljno da završimo ovo i da idemo. Molim kolegu novinara da je ozbiljni. Milane, izvolite. Kažem, znači, odigrali smo jednu dobru utakmicu, dali sve maksimum, ali pored tog poraza, mislim da je meni draže što su pojedini igrači pokazali, ne pojedini, svi su pokazali karakter, a drago mi je zbog mlađih igrača što su odigrali i pokazali da mogu da se nose sa igračima Partizana, a pričat ćemo za jedno 2 godine. Hvala, vaše pitanje, izvolite. Izvolite. Na odlična igra. Ona se radio sa dobrom igrom i čini se da je šteta koja ekipa ovako brzo završava tako brzo. Ali ono što me interesuje je, nisam dobro vidio, da je dosta nas za koša, šta je razlog koje tehničke greške i drugo, zašto je Buđerskog igra u ekipi, kad je Čović igrao celo tako prošlo sam. Evo, reč odmah za Buđerskog, istegao je zadnju ložu i stvarno ga boli zašto nije igrao. Čuvamo ga za sredu. Što se tiče moje tehničke ili isključujuće, kamere mogu to slobodno da vide gde je Davilo Verni ili slagaću vas sad ko je gurno Đorđa Kaplanovića i onda je mladi gospodin Dalo krenuo nešto da se obračuna bez ikakvog povoda je krenuo prema mom igraču i samo sam hteo da sprečim ništa više. Da ne dođe do kontakta ništa više. Ajmo, Burović, ajde ovde. Da li imate još neko pitanje? Ajmo, molim te, Burović, ovde razvajamo vrata. Ajde.